Sa terase Galerije Beograd pruža se nesvakidašnji pogled na reku Savu. Ovaj ambijent bio je savršen izbor za drugi salon ženskih vina, manifestacije koja pre svega promoviše žene u vinarstvu, ali i vina u čijoj proizvodnji učestvuju žene, kao i vina u kojima žene kao sve ozbiljniji konzumenti uživaju. Na salonu su se pojavile vinarije iz Srbije i regiona, ali i nekoliko proizvođača rakija i domaće hrane. Ovaj vinski događaj privukao je veliki broj posetilaca različitih generacija koje su iskoristile prijatan septembarski dan za degustaciju vina i rakija, ali i druženje na terasi sa koje se pruža jedan od najlepših pogleda na Beograd. Pre svega želim da kažem da mi je jako drago i strašno sam ponosna na ovaj moment da se nalazimo na drugom poredu od ko zna koliko salona ženskih vina ovde na terasi Tržnog centra Galerija i nadam se da će što više posetilaca doći da nas obraduje svojim prisustvom i da proba ova sjajna vina. Što se tiče žena u vinarstvu, jeste kada smo mi počinjali da se bavimo ovim poslom, pre svega ljubavi, nismo ni znali da će prerasti u posao. Jako malo žena je bilo, međutim danas mi je jako drago da vidim da je tu mnogo mojih koleginica koje su takođe negde počinjale u neko slično vreme kad i mi, ali nažalost niko od nas nije bio dovoljno vidljiv, ali konačno žene su vidljive na ovoj našoj vinskoj sceni, što je jedan veliki korak napred, zajedno sa vinima, sa kvalitetom vina. Šta bi ti preporučila od tvojih vina ženama da večeras probaju? Tu je roze, pošto nam je ovo leto na izmaku i evo nekako se uzdamo da će ovaj oblak negde da se skloni, da nas neće omesti, da probaju roze, da probaju naravno Sauvignon Blanc, da probaju Traminac pod obavezno i ono vino kojem niko ne ume da izgovori naziv L'Estuaire, odnosno ajmo da ga prevedemo kao Deltu ili Ušće, kupažu Sauvignon Blanc Semillon. I naravno od crvenih vina to su Cabernet Cuvée i Cabernet Franc. Ja mislim da ima za svaku po nešto. Na salonu su se prvi put pojavile i nove mlade vinarije na srpskom vinskom nebu, a jedna od njih je i vinarija Bora iz sela Lepojević u Levačkom vinogorju. Vinarija Bora je nastala kao nadogradnja jedne porodične tradicije, jedne višegeneracijske porodične tradicije u porodici Antonijević, jednom malom selu Lepojević u centru Levča. Levač kažu neki srpski Eldorado, a mi više volimo da kažemo da je Levač srpska Burgundija. Ja sam ekonomista po struci, ali vinarka rođenjem, jer sam ja dete koje je odraslo u tim istim vinogradima iz kojih mi sada pravimo ova vina. Ja sam smatrala da treba da izaberemo neke izazovne sorte za početak, pa smo tako napravili roze od Pinot Noira. To nam je onako bilo, to je bio naš prvenac. I kako, je li tata ponosan na nastavak tradicije? Sigurno da jeste. Koliko su žene danas aktivne u vinskoj industriji dovoljno ilustruju i snimci sa manifestacije Salon ženskih vina na velikoj terasi Galerije Beograd, koje je uprkos vremenu koje se stalno predomišljalo da li će se pretvoriti u kišu ili ne, okupila brojne ljubitelje vina koji su imali priliku da isprobaju dobro poznate adute, ali i da se upoznaju sa novitetima i učesnicima koji su se prvi put pojavili na jednoj vinskoj manifestaciji.